Oskrnavljena piramida. Kristijan Žak. 13. glava. Sutijeva desna ruka prođe lagano duž leđa njegove ljubavnice. Pomilova joj vrat i opet se spusti da joj miluje bedra. Još, zamoli ona. Mladić nije čekao da ga dugo moli. Voleo je da ženama pruža zadovoljstvo. Njegova ruka postade drskija. Ne, neću. Suti lukavo nastavi. Poznavao je tajne želje svoje prijateljice i zadovoljavao ih bez ustezanja. Prvo se pretvarala da odbija, a onda se okrete i željno dočekao zagrljaj svog ljubavnika. Jesi li zadovoljna petlom? Koke su ushićene. Ti si dragi, Božji blagoslov. Zadovoljna vlasnica živinarnika pripremi obilat doručak i izmami mu obećanje da će doći sljedećeg dana. U Suton, pošto je na pristaništu odspavao 2 sata u senci teretne lađe, Suti ode pazeru. Sutija je već bio upalio svetiljke. Sedeo je, kao što sede pisari, sa psom kraj leve noge i pisao. Severac propusti Sutija koji ga nagradi milovanjem. Bojim se da ćeš mi biti potreban, reče pazer. Ljubavne nevolje? Nešto drugo. Valjda nisu u pitanju policijske spletke. Bojim se da jesu. Opasne? Možda. Zanimljivo. Mogu li da znam nešto više o tome ili krećem naslepo? Postavio sam zamku jednom zubaru po imenu Kadaš. Suti proprati njegovo vereči zvištukom koji izražavao divljenje. Čuvena ličnost, taj leči samo bogate. Šta je skrivio? Kopka me njegovo ponašanje. Trebalo bi da koristim usluge svog policajca nubica, ali je on zauzet drugim zadatkom. Treba li da izvršim provalu? I ne pomišljaj, samo prati Kadaša ako izađe iz kuće i čudno se ponaša. Suti se uspuza na jednu perseju odakle je video ulaz u zubarevu kuću i prilaz pomoćnim zgradama. To veče predaha bilo mu je prijatno. Najzad sam uživao je u noćnom vazduhu i lepoti neba. Pošto se svetiljke ugasiše i tišina zavlada u velikoj kući, jedna prilika se išunja napolje, koristeći kapiju na konjušnici. Muškarac je imao na sebi ogrtač. Seda, kosa i figura odgovarale su pazarovom opisu zubara. Bilo mu je lako da ga prati. Kadaš je, jako u grozničavom raspoloženju, koračao sporo i nije se okretao. On se uputi u četvrt koja je bila u izgradnji. Nekadašnje administrativne zgrade, sklone padu, bile su porušene. Gomila cigala je zakrčivala put. Zubar zaobiđe brdo otpadaka i nestade. Suti se usprenta, trudeći se da ne obori neku ciglu koja bi odala njegovo prisustvo. Kad se popeo na vrh, spazi vatru pored koje su stajala 3 muškarca, a jedan od njih je bio Kadaš. Oni skidoše ogrtače i pojaviše se nagi, samo sa kožnom torbicom koja im je skrivala polni organ. U kosu su zadenuli po 3 pera. Mašući kratkim štapovima u svakoj ruci, izvodili su igru kojom su oponašali borbu. Mlađi od Kadaša, njegovi drugovi, naglo čučnuše, a onda poskočiše ispuštajući divlje krike. Jako je s teškoćom pratio ovaj ritam. Zubar je bio u dubokom zanosu. Ples je trajao više od sata. Odjednom, jedan od učesnika skide kožnu torbicu i otkri svoju muškost, što učiniše i njegovi prijatelji. Pošto je Kadaš pokazivao znake umora, dadoše mu da pije palminog vina, da bi ga ponovo doveli u mahniti zanos. Pazar je slušao Sutijevu priču sa najvećom pažnjom. Čudno. Ti ne poznaješ libijske običaje. Ovakve svečanosti su sasvim uobičajene.
Koji je njihov cilj? Muževnost, plodnost, moć zavođenja, taj ples daje novu snagu. Kadašu je izgleda teško da dođe do nje. Izgleda da naš zubar neće uspeti. Po onome što sam ja video, bit će da je tako. Ali šta je to što je nedopušteno u njegovom ponašanju? Na prvi pogled ništa. On koji tvrdi da mrzi strance, ne zaboravlja međutim svoje libijske korene i prepušta se običajima koje bi otmeni svet, glavnina njegove klijentele, žestoko osudio. Jesam li bar bio koristan? Nezamenljiv. Sljedeći put, sudio Pazaru, pošalji me da uhodim ženski ples. Služeći se svojom moći ubeđivanja, Kem i policijski pavijan su obišli uzduž i popreko Memphis i njegova predgrađa da bi ušli u trag četvorici ratnika kojima je zapovedao glavni čuvar Sfinge. Nubijac je sačekao da pisar ode kako bi razgovarao sa sudijom. Nije imao dovoljno poverenja u Jarota. Kad veliki majmun uđe u kancelariju, smeli se sakri pod stolicu svoga gospodara. Naišao si na teškoće, Keme? Dobio sam adrese. Bez primene sile. Nismo ostavili ni jedan trag nasilja. Već sutra ujutro ćemo ispitati četvoricu svedoka. Svi su nestali. Zapanjen, Pazar spusti četkicu. Nije ni zamišljao da će, odbijajući da potpiše jedan običan administrativni spis, podići poklopac kotla punog tajni. Nema nikakvog traga. Dvojica su otišla da žive u Delti, a druga dvojica u Tebanskoj oblasti. Imam imena sela. Spremite torbu za put. Pazir provede veče kod svog učitelja. Na putu ka njegovoj kući činilo mu se da ga neko prati. On uspori korak, okrete se nekoliko puta, ali više nije video čoveka za kojeg je mislio da ide za njim. Verovatno mu se samo učinilo. Sedeo je nasuprot Braniru na terasi kuće koja je bila sva u cveću i pio sveže pivo, slušajući usporeno disanje velikog grada koji je tonuo u san. Ponegde je svetlost ukazivala na noćobdije ili pisare koji su imali pune ruke posla. U Branirovom društvu sve se zaustavljalo. Pazar je želeo da se drži taj trenutak kao dragulj, da ga čuva stisnutog u šaci i spreči da se rastoči u mraku vremena. Je li Neferete dobila posao? Još uvek ne, ali i to će biti uskoro. Ima na raspolaganju jednu odaju u lekarskoj školi. Ko odlučuje? Lekarsko veće kojim upravlja glavni lekar Nebamon. Neferete će biti pozvana da sama obavlja prilično laku dužnost, a sa iskustvom će rasti i ozbiljnost posla. Još uvek mi izgledaš natmuren, Pazaru. Čovek bi se mogao zakleti da si izgubio nekadašnju životnu radost. Pazar ukratko iznese činjenice. Ima suviše uznemirujućih okolnosti, zar ne? Pretpostavljaš li nešto? Suviše je rano da bih mogao da imam neke pretpostavke. Greška je napravljena, to je sigurno. Ali kakva i koliko je ozbiljna? Zabrinut sam, možda bez razloga. Ponekad oklevam da nastavim, ali ne mogu da prihvatim odgovornost, ma koliko ona bila beznačajna, ako to nije u skladu s mojom savešću. Srce pravi planove i rukovodi čovekom. Što se tiče karaktera, on održava ono što je stečeno i štiti zamisli srca. Moj karakter neće biti slab. Istražit ću ono što je probudilo moju sumnju. Nemoj nikada zanemariti sreću Egipta i ne brini za svoju dobrobit. Ako je tvoje delo pravedno, bit ćeš za to nagrađen. Ako se dopušta nestanak jednog čoveka, a da se niko ne pobuni, ako je zvanični dokument čista laž, zar većina Egipta nije ugrožena? Tvoja bojazan je osnovana. Ako je vaš duh sa mnom,
ja ću se suočiti s najvećim opasnostima. Hrabrosti ne nedostaje. Budi razboritiji i nauči da izbjegneš neke prepreke. Ako jurišaš pravo na njih, imaćeš mnogo rana. Zaobiđi ih. Nauči da koristiš snagu neprijatelja. Budi savitljiv kao trska i strpljiv kao granit. Strpljivost nije moja jača strana. Izgrađuj sebe kao što graditelj oblikuje prirodnu građu. Vi mi ne savjetujete da idem u deltu. Ti si već doneo odluku. Veličanstven, u plisiranoj lanenoj haljini, sa obojenim resama, brižljivo negovanih ruku i noktiju, oholog držanja, Nebamon otvori sednicu u punom sastavu. Sednica se održavala u velikoj dvorani lekarske škole u Memfisu. Desetak uglednih lekara, od kojih ni jedan nije smatran odgovornim za smrt nekog bolesnika, bilo je zaduženo da proveri prvi zadatak mladim, tek primljenim lekarima. Obično su odluke bile blagonaklone i nisu davale povoda za osporavanje. I ovog puta brzo će obaviti posao. A sada slučajne ferete, najavi jedan hirurg. Pohvalne ocene iz Memfisa, Saisa i tebe. Sjajan početak, čak izuzetan. Da, ali radi se o ženi, primeti Nebamon. Nije prva. Neferete je bistra, to priznajem, ali joj nedostaje snage. Postoji opasnost da iskustvo uništi njeno teorijsko znanje. Stažirala je mnogo puta, bez posustajanja, podsjeti jedan lekar opšte medicine. Na stažu ih nadziru, naglasi Nebamon, sladunjavim glasom. Kad bude sama s bolesnicima, neće li izgubiti tle pod nogama? Brine me njena izdržljivost. Pitam se da nije zalutala, krenuši našim putem. Šta predlažete? Prilično surovu probu i teške bolesnike, ako bude gospodarila situacijom, čestitaćemo joj na tome. U protivnom, razmotrićemo njen slučaj. Nebamon, ne podižući glas, odnese pobedu nad svojim kolegama. Pripremao je za Neferetu vrlo neprijatno iznenađenje na samom početku njene karijere. Kad bude slomio njenu volju, izvući će je iz ambisa i primiti u svoje krilo, zahvalnu i pokornu. Gorko razočarana Neferete nađe usamljeni kutak da se isplače. Nikakav napor joj nije bio mrzak, ali nije očekivala da će postati odgovorna za vojnu bolnicu gde su bili smešteni povratnici iz Azije. Bolesni i ranjeni, 30 muškaraca je ležalo na asurama, neki su bili u ropcu, neki su buncali, a neki vršili nuždu. Upravnik zdravstvene službe u kasarni nije dao nikakvo uputstvo mladoj ženi, tek tako ju je tu ostavio bez reči. Pokoravao se naredbama. Neferete se pribra. Koji god da je uzrok te smicalice, ona treba da obavlja svoj posao i leči ove nesrećnike. Pošto je pregledala apoteku kasarne, povratila je samopouzdanje. Prvi zadatak joj je bio da ublaži nesnosne bolove bolesnicima, stoga je samlela korenje mandragore, biljke sa mesnatim plodom, dugačkih listova i cvetova zelene, žute i narandžaste boje, kako bi iz njega izvukla izuzetno jak sastojak koji istovremeno služio kao ublaživač bolova i kao opojno sredstvo. Zatim pomeša mirišljavi anis, sok od urmi, sok od grožđa i stavi da to proključa u vinu. Davaće taj napitak bolesnicima 4 dana za redom. Neferete dozva jednog mladog regruta koji je čistio dvorište kasarne. Ti ćeš mi pomoći. Da, ali ja, postavljen si za bolničara. Komandant, idi s mesta k njemu i reci mu da će 30 ljudi umreti ako me liši tvoje pomoći. Podoficir se prikloni njenoj volji. Okrutna igra u kojoj je bio prinuđen da učestvuje nije mu se dopadala.
Na pragu bolnice mladi regrut se umalo ne onesvesti. Neferete ga ohrabri. Ti ćeš im polako podizati glavu da bih im ja pomogla da popiju lek, a zatim ćemo ih okupati i očistiti prostoriju. U početku on je zatvarao oči i zaustavljao disanje, no uspokojen neferitinom mirnoćom, bolničar Novajlija zaboravi na gađenje i obradova se kad vide da napitak brzo deluje. Ropac i krici utihnuše. Nekolicina vojnika zaspa. Jedan od njih ščepa desnu nogu mlade žene. Pustite me! To nikako, lepotice. Takav plen se ne ispušta iz ruku. Ja ću ti pokazati kako se uživa. Bolničar pusti glavu bolesnika, koja svom težinom pade na pod, pa ga onda ošamuti pesnicom, prsti se olabaviše, neferete se oslobodi. Hvala. Vi se niste uplašili? Naravno da jesam. Ako želite, uspavaću ih sve na ovaj način. Samo ako bude neophodno. Od čega su bolesni? Od dizenterije. Je li to ozbiljno? To je bolest koju poznajem i koju mogu da lečim. U Aziji oni piju ustajalu vodu. Ja više volim da čistim kasarnu. Čim je zavedena besprekorna čistoća, neferete podeli bolesnicima napitke od korijandera da umire grčave i pročiste creva. Zatim je samlela korenje nara sa pivskim kvascem, procedila smesu kroz platno i ostavila da odstoji preko noći. Žuti plod, pun sjajno crvenih semenki, davao je delotvoran lek za proliv i dizenteriju. Kod ozbiljnijih slučajeva neferete primeni klistir spravljen od meda, biljne pulpe, blagog piva i soli. 5 dana pojačane nege dadoše izvanredne rezultate. Kravlje mleko i med, jedina hrana koja im je bila dozvoljena, na kraju podigoše bolesnike na noge. Glavni dvorski lekar Nebamon, dobro raspoložen, poseti sanitarne prostorije u kasarni 6 dana pošto je neferete primila dužnost, izjavi da je zadovoljan i završi proveru u bolesničkim odajama gde su bili izdvojeni vojnici oboleli od dizenterije tokom posljednjeg azijskog pohoda. Mlada žena je sigurno na ivici živaca i iscrpljena, pa će moliti da joj se da druga dužnost i prihvatit će da radi u njegovoj grupi. Jedan regrut čistio je metlom prag bolnice, čija su vrata bila širom otvorena. Prostorija se provetravala na promaji, prazna i okrečena. Mora da sam se prevario, obrati se Nebamon vojniku. Znate li gde radi lekarka Neferete? Prva kancelarija levo. Mlada žena je upisivala imena na jedan papirus. Neferete, gde su bolesnici? Na oporavku. Nemoguće. Evo spiska bolesnika, način lečenja i dan izlaska iz bolnice. Ali kako? Zahvaljujem vam što ste mi poverili ovaj zadatak koji mi je omogućio da proverim valjanost našeg načina lečenja. Govorila je bez ogorčenja, sa blagom svetlošću u pogledu. Mislim da sam se prevario. O čemu govorite? Poneo sam se kao budala. Niste po tome na glasu, Nebamone. Slušajte me, Neferete. Imaćete potpuni izveštaj već sutra. Da li biste bili ljubazni da mi što je moguće pre saopštite šta je moja sljedeća dužnost? Mantmoze je besneo. U velikoj kući niko od posluge se nije usuđivao da se makne, sve dok se hladni gnev načelnika policije nije stišao. U trenucima krajnje napetosti lobanja ga je svrbela i on se češao sve dok mu ne pođe krv. Pod njegovim nogama nalazili su se komadići papirusa, bedni ostaci podaranih izveštaja njegovih službenika. Ništa, ni jedan čvrst trag,
nijedna greška niti nagoveštaj zloupotrebe. Pazir se ponašao kao čestit, dakle opasan sudija. Mantmoze nije imao običaj da poceni svog protivnika. Ovaj je pripadao opasnom soju i neće biti lako osujetiti ga. Ne treba poduzimati nikakav odlučujući korak pre nego što se nađe odgovor na pitanje ko stoji iza njega. 14. glava. Vetar je nadimao široko jedro lađe sa jednom katarkom koja je plovila kroz vodeno prostranstvo delte. Kormilar je spretno upravljao i prilagođavao pravac rečnoj struji, dok su putnici, sudija Pazer, Kem i policijski pavijan odmarali u kabini na sredini lađice. Na krovu je bio njihov prtljak. Kapetan je na pramcu merio dubinu uz pomoć dugačkog štapa i izdavao naredbe posadi. Horusovo oko, nacrtano na pramcu i na krmi, štitilo je plovidbu. Pazer izađe iz kabine i nasloni se na ogradu mosta kako bi posmatrao prizor koji se otkrivao pred njim. Kako je bilo daleka dolina sa usevima stisnutim između dve pustinje. Ovde se reka delila na rukavce i kanale, navodnjavajući gradove, sela, palmike, polja i vinograde. Na bledo plavom nebu s ponekim oblačkom kružio je na stotine ptica. Laste, pupavci, bele čaplje, vrane, ševe, vrapci, kormorani, pelikani, divlje guske, patke, ždralovi rode. Sudiji se činilo da posmatra more, naseljeno trskama i papirusom. Na brežuljcima koji su se uzdizali nad vodom, šumarci s jelama i bagrenjem štitili su bele prizemne kuće. Da to nije Prajskonska močvara, o kojoj su govorili drevni pisci, zemaljsko vlapoćenje okeana koji okružuje svet i odakle se svakog jutra promalja novo sunce. Lovci na nilske konje dadoše znak lađi da promeni pravac, gonili su jednog mužjaka. Ranjen upravo je bio zaronio, tako da je postojala opasnost da naglo izbije iz vode i prevrne čak i neku oveću lađu. Neman će se krvožedno boriti. Kapetan ne zanemari upozorenje. Lađa zađe u vode boga Ra, koje su obrazovale najistočniji rukavac Nila, u pravcu sever-istok, blizu Bubastisa, grada boginje Bast, koja je predstavljena u obliku mačke. Uđe u kanal slatke vode, koji je vodio duž u Adi Tumilata ka gorkim jezerima. Vetar je jako duvao. S desne strane iznad ribnjaka, gde su se kupali bivoli, nalazio se zaselak u senci Tamariski. Lađa pristade uz obalu. Mornari postaviše mostić. Pazer, koji je bio čovek s kopna, pređe ga ljuljajući se. Kad ugleda pavijana, gomila dece se razbeža. Njihova vika uzbuni seljake. Oni pođoše u susret pridošlicama sa preteći podignutim vilama. Nemate čega da se bojite. Ja sam sudija Pazer, a prate me policijske snage. Vile se spustiše, a sudiju odvedoše starešini mesta, jednom osornom starcu. Želeo bih da razgovaram sa starim ratnikom koji se vratio kući pre nekoliko nedelja. Na ovom svetu to je nemoguće. Preminuo je. Vojnicu su doneli njegovo telo. Sahranili smo ga na našem groblju. Od čega je umro? Od starosti. Jeste li pregledali leš? Već je bio mumificiran. Šta su vam rekli ti vojnici? Nisu bili raspoloženi za priču. Iskopavanje mumije bilo bi svetograđe. Pazer i njegovi saputnici ukrcaše se na lađu koja otplovi u pravcu sela u kome je živeo drugi stari ratnik. Morat ćete pešice da pređete kroz močvaru, objasni im kapetan. Ima opasnih ostrvaca
u ovom kraju. Ja moram da se držim podalje od obale. Pavijan nije voleo vodu. Kem mu je dugo pričao i uspeo da ga ubedi da krene putem koji je bio prokrčen kroz trske. Majmun nespokojan nije prestajao da se osvrće i gleda čas levo, čas desno. Sudija, nestrpljiv, išao je prvi prema kućicama okupljenim na vrhu jednog brežuljka. Kem je pratio ponašanje životinje. Sigurno u svoju snagu, nije se ponašala tako bez razloga. Pavijan ispusti piskav krik, gurnu sudiju i zgrabi rep mladog krokodila koji je vijugao kroz blatnu vodu. U trenutku kad veliki gmizavac razjapi svoju čeljust, on ga povuče unazad. Velika riba, kako su ga zvali Porečani, umela je da iznenadi, napadne i ubije ovce i koze koje su dolazile na pojilo u močvaru. Krokodil se koprcao, ali bio je suviše mlad i nedovoljno izrastao da bi se odbranio od razjarenog psoglavog majmuna koji ga iščupa iz gliba i zavitla ga tako da je odletao nekoliko metara dalje. Zahvalit ćete mu moje ime, reče pazarnju nubijicu, razmisliću o tome da mu dam unapređenje. Starešina sela je sedao na niskoj stolici koja je imala nagnuto sedište i okrugao naslon za leđa. Udobno smešten u senci sikomore, jeo je sa uživanjem obilat obrok, sastavljen od živinskog mesa, crnog luka i krčaga piva, koji su bili stavljeni u kotaricu sa ravnim dnom. On pozva svoje goste da jedu s njim. Pavijan, čiji se podvig prenosio od usta do usta kroz močvaru, pojede halapljivo pileći batak. Tražimo starog ratnika koji se povukao da ovde živi. Avaj sudio pazaru, mi smo ga videli samo u obliku mumije. Vojska se pobrinula za prenošenje tela i isplatila troškove sahrane. Naše groblje je skromno, ali večnost ovde nije ništa manje srećna nego drugde. Jesu li vam saopštili uzrok smrti? Vojnici nisu bili raspoloženi za priču, ali ja sam bio uporan. Izgleda da je u pitanju nesrećan slučaj. Kakav? Ne znam ništa više od toga. Na lađi kojom se vraćao u Memfis, pazar nije krio svoje razočarenje. Potpuni neuspeh. Glavni čuvar nestao, dvojica od njegovih potčinjenih preminula, a i druga dvojica verovatno su već mumije. Odustajete od novog putovanja? Ne, Keme, želim da stvari izvedem na čistinu. Biću srećan da ponovo vidim Tebu. Kakav je vaš utisak? Činjenica da su svi ovi ljudi mrtvi sprečava vas da otkrijete ključ zagonetke i to je srećna okolnost. Zar ne želite da saznate istinu? Kad je suviše opasna, više volim da ostane nepoznata, već me je koštalo nosa. Vas ova može koštati života. Kad se u zoru suti vratio, pazar je već bio u poslu sa psom kraj nogu. Nisi spavao? Nija. Treba mi odmora. Moja vlasnica živinarnika me iscrpljuje. Nezasita je i željna raznih nasranosti. Doneo sam vruće lepinje. Pekar ih je maločas ispekao. Najpre su počastili smelog, pa dva prijatelja doručkovaše zajedno. Iako je bio pospan, suti spazi da je pazar uznemiren. Ili je umor, ili ozbiljna briga, da nije u pitanju nedostižna neznanka. Nemam prava da o tome govorim. Čak i za mene važi tajnost istrage. Mora da je zaista ozbiljno. Tapkam u mestu suti, ali sam siguran da sam na tragu nekog zločinstva. Ubistva? Moguće. Budi oprezan, pazaru. Zločini su retki u Egiptu. Da nisi probudio divlju zver, izlažeš se opasnosti da naljutiš visoke ličnosti. Ovaj posao je nepredvidljiv. Zar zločin nije u nadležnosti vezira, pod uslovom da se dokaže? Na koga sumnjaš?
Siguran sam samo u jedno. Vojnici su umešani u spletku. Vojnici koji se pokoravaju naredbama generala Ašera. Suti žviždukom pokaza svoje divljenje. Ti pucaš na visoko. Vojna zavera. Nije isključeno. S kojom namerom? To ne znam. Ja sam čovek za tebe, pazeru. Šta hoćeš da kažeš? Moje stupanje u vojsku nije samo san. Brzo ću postati odličan vojnik, oficir, možda general. U svakom slučaju, pravi junak. Saznaću sve o Ašeru. Ako je kriv za bilo kakav prestup, ja ću to doznati. Dakle, znaćeš i ti. Suviše je opasno. Naprotiv, uzbudljivo. Najzad evo pustolovine koju sam toliko želao. Ako nas dvojica spasemo Egipat, čim se promene vojna zavera, to odmah znači da jedna kasta želi da prigrabi vlast za sebe. To je smeo poduhvat, Suti, ali još uvek nisam siguran da je situacija toliko beznadežna. Šta ti znaš o tome? Samo ti mene pusti da radim svoj posao. Jedan poručnik dvokolica, praćen dvojicom strelaca, pojavi se u Pazarovoj kancelariji usred prepodneva. Bio je to sirov, ali uzdržan čovek. Naloženo mi je da se pobrinem za jedan premeštaj koji je u vašoj nadležnosti. Da nije u pitanju slučaj bivšeg glavnog čuvara Sfinge. Tačno. Odbijam da stavim pečat dok se taj stari ratnik ne pojavi predamnom. Moj zadatak je upravo da vas odvedem tamo gde se on nalazi, da biste zaključili dosije. Suti je spavao dubokim snom. Kem je bio u patroli, pisar još nije bio stigao. Pazer odbaci sumnju da je u opasnosti. Koje bi se zvanično telo, bilo to i vojska, usudilo da ugrozi život jednog sudije? On pristade da se popne na oficirove dvokolice, pošto je pomilovao smelog koji ga je uznemireno gledao. Dvokolice projuriše kroz predgrađa, izađoše iz Memfisa, nastaviše putem koji se pružao kraj polja sa usevima, izađoše u pustinju. Tu su se veličanstveno uzdizale piramide starog carstva, okružene velelipnim grobnicama u kojima su slikari i vajari pokazali neprevaziđeni dar. Stepenasta piramida u Sakari, delo Djezera i Imhotepa, nadvisivala je ostale građevine. Džinovske kamene stepenice vodile su prema nebu, omogućavajući kraljevoj duši da se popne prema suncu, isto tako siđe. Video se samo vrh građevine, jer ju je zazupčeni bedem sa samo jednom kapijom koja je bila pod stalnim nadzorom odvajao od običnog sveta. U velikom unutrašnjem dvorištu faraon će izvesti obrede preporoda kada njegova moć i snaga upravljanja budu oslabile. Pazar je udisao punim plućima vazduh pustinje, svež i suv. Voleo je tu crvenu zemlju, to more sa opaljenim stenjem i plavim peskom, tu prazninu ispunjenu glasovima predaka. Ovde se čovek oslobađao svega suvišnog. Kuda me vodite? Stigli smo. Dvokolice se zaustaviše ispred jedne kuće s malenim prozorima. Daleko od svakog naselja, nekoliko sarkofaga je bilo prislonjeno uz zid. Vetar je podizao oblake peska. Nigde žbuna niti cveta, u daljini piramide i grobnice. Jedan kameniti brežuljak zaklanjao je pogled na palmike i polja sa usevima. Na korak od smrti, u srcu samoće, mesto je izgledalo napušteno. To je ovde, oficir pljesnu dlanovima. Pitajući se šta ga čeka, pazir siđe s dvokolica. Mesto je bilo savršeno za klopku, a niko nije znao kuda je on otišao. Pomisli na Neferetu. Bio bi to večni poraz,
kad bi nestao, ne otkrivši joj svoju strast. Vrata na kući su se sa škripom otvorila. Na pragu je stajao mršav čovek, vrlo bele kože, dugačkih ruku i tankih nogu. Na njegovom licu istisale su se crne, debele obrve koje su se spajale iznad nosa. Tanke usne su izgledale kao da u njima nema ni kapi krvi. Na njegovoj kecelji od kozije kože videle su se zagasite mrlje. Crne oči netremice su gledale pazera. Sudiji nikad niko nije uputio takav pogled. Prodoran, leden, oštar kao sečivo. On ga izdrža do kraja. Đuji je zvanični mumifikator, objasni poručnik dvokolica. Ovaj klimnu glavom. Sledite me, sudio pazeru. Đuji se skloni da napravi prolaz oficiru i sudiji, koji ugleda radionicu za balsamovanje, gde su se na kamenom stolu mumificirala tela. Gvozdene kuke, noževi od obsidijana i zašiljeno kamenje visili su na zidovima. Na policama su stajali ćupovi sa uljem i mastima i vreće pune natrona koji je bio neophodan za mumifikaciju. U skladu sa zakonom, mumifikator je živeo izvan grada. Pripadao je kasti koja je svima ulivala strah, a njeni predstavnici su bili divlji i ćutljivi. Tri čoveka počeše da se spuštaju niz stepenice koje su vodile u ogroman podrum. Bile su izlizane i klizave. Plamen buktinje u Đulijevim rukama se lelujao. Na podu su ležale mumije različitih veličina. Pazir zadrhta. Primio sam izveštaj o bivšem glavnom čuvaru Sfinge, objasni poručnik. Zahtev vam je prosleđen greškom. On je naime nastradao nesrećnim slučajem. Strašna nesreća, zaista. Čemu ta primedba? Zato što je ubio najmanje tri stara ratnika, ako ne i više. Oficir sleže ramenima. To mi nije poznato. Šta znate o nesreći? Nemamo sigurne podatke. Glavni čuvar je nađen mrtav pored Sfinge i njegov leš je poslat ovde. Na nesreću neki pisar se prevario. Umesto da izda zapovest za sahranu, tražio je premeštaj. Obična administrativna greška. A telo? Hteo sam da vam ga pokažem, da bismo stavili tačku na ovaj neprijatni događaj. Telo je, razume se, mumificirano. Naravno. Da li je položeno u sarkofag? Poručnik je izgledao zbunjen. Pogleda mumifikatora koji odmahnu odrečno glavom. Obred, dakle, nije izveden do kraja, zaključi pazer. To je tačno, ali... Pa dobro, pokažite mi mumiju. Đuji odvede sudiju i oficira u najdublji kutak podruma. On pokaza ostatke glavnog čuvara, uspravljenog u jednom udubljenju i umotanog u zavoje. Nosio je broj napisan crvenim mastilom. Mumifikator pokaza poručniku natpis koji će biti stavljen na mumiju. Preostaje vam samo da stavite svoj pečet, reče oficir sudiji. Đuji je stajao iza pazera. Plamen svetiljke se sve više lelujao. Neka ova mumija ostane ovde, poručniče, i u ovom stanju. Ako nestane ili bude uništena, smatraću da ste vi odgovorni. 15. glava. Možete li da mi kažete gde radi Neferete? Izgledaš zabrinuto, primeti Branir. Ovo je vrlo važno, naglasi pazer. Možda posjedujem opipljiv dokaz, ali ne mogu da ga iskoristim bez pomoći lekara. Video sam je sinoć. Sa velikim uspehom je zaustavila epidemiju dizenterije i izlečila 30 vojnika za manje od nedelju dana. Vojnike? Kakav joj je to zadatak bio poveren? To je bila smicalica koju je namestio Nebamon. Taj će dobiti gadne batine, pa će se i tekako pokajati. Je li to u skladu s dužnostima jednog sudije? Taj nasilnik zaslužuje da bude kažnjen. Želeo je da pokaže koliko je moćan. Znate dobro da nije tako. Recite mi istinu.
kakvom iskušenjom ju je sada podvrgnuo taj nesposobnjaković. Izgleda da se iskupio. Neferete je dobila mesto apotekara. Blizu hrama boginje Sekhemate, apotekarske laboratorije su prerađivale stotinak biljaka, od kojih su spravljani složeni lekovi po lekarskom receptu. Svakodnevne isporuke su obezbeđivale svežinu lekova koji su slali lekarima u gradovima i u selima. Neferete je nadgledala tačno spravljanje lekova po receptu. U odnosu na prethodnu dužnost, ovo je bilo vraćanje na niži položaj. Nebamon joj je objasnio da se kroz to obavezno prolazi i da joj je potreban odmor da bi prešla na lečenje novih bolesnika. Verna svom pređašnjem držanju, mlada žena se nije pobunila. Apotekari u podne napustiše laboratoriju i pođoše u trpezariju. Rado su razgovarali o poslu, pričali o novim lekovima, žalili zbog neuspeha. Dva stručnjaka su razgovarala sa nasmejanom Neferetom. Pazar je bio siguran da joj se udvaraju. Srce mu jače zalupa, usudi se da ih prekine. Neferete, ona zastade. Tražili ste me? Branir mi je pričao o nepravdama koje ste doživeli. To me je ogorčilo. Imala sam sreću da lečim. Ostalo nema značaja. Neophodno mi je vaše znanje. Da niste bolesni. Radi se o jednoj teškoj istrazi koja zahteva saradnju lekara. Obično veštačenje, ništa više. Kem je sigurnom rukom upravljao dvokolicama. Njegov paviljan je čučao i nije se usuđivao da gleda u put. Neferete i Pazir su stajali jedno kraj drugog, a šake su im bile pričvršćene pomoću kaiševa za kolski sanduk da ne bi slučajno ispali. Kad god bi dvokolice odskočile, tela bi im se ovlaž dodirnula. Neferete je izgledala ravnodušna, dok je Pazir potpuno osjećao neizmernu sreću. Priželjkivao je da to kratko putovanje bude beskrajno, a put sve lošiji. Kad njegova desna noga dodirnu nogu mlade žene, on se ne izmaknu. Bojao se prekora, ali ga ne dobi. Bio je tako blizu, osjećao njen miris, činilo mu se da ona prihvata taj dodir. Osjećao se kao u najlepšem snu. Ispred radionice za mumificiranje dva vojnika su čuvala stražu. Ja sam sudija Pazar, pustite nas da prođemo. Izričito nam je naređeno, niko ne sme da uđe, mesto je pod istragom. Niko ne sme da zaustavlja i zabranjuje pravdi. Zaboravljate li da smo u Egiptu? Imamo naređenje, sklonite se. Pavijan se uspravi i iskezi zube. Pogled mu je bio ukočen, a ruke savijene. Bio je spreman da skoči. Kem je polako popuštao uzicu. Dva vojnika ustuknuše. Kem odgurnu vrata nogom. Đuji je sedao na stolu za mumificiranje i jeo sušenu ribu. Odvedite nas tamo, naredi Pazar. Kem i Pavijan su bili podozrivi i zato pretražiše mračnu odaju, dok su sudije i lekarka silazili u skrovište, a Đuji im je osvetljavao put. Kakvo stravično mesto, promrmlja Neferete, pogotovo za mene koja toliko volim vazduh i svetlost. Da budem iskren, ni ja se ne osjećam baš prijatno. Idući običnim korakom, mumifikator je gazio po već postojećim tragovima. Mumija nije bila pomerana. Pazar utvrdi da je niko nije dotakao. Evo vašeg pacijenta, Neferete. Odmotaću ga pred vašim nadzorom. Sudija pažljivo skide zavoje. Pojavi se amulet u obliku oka, stavlja na čelo. Na vratu je bila duboka rana, bez sumnje od strele. Nema potrebe da idemo dalje. Po vašem mišljenju, koliko godina ima pokojnik? 20-ak, proceni Neferete.
Mantmoze se pitao kako da reši teškoće sa saobraćajem koje su trovale svakodnevnicu Memfišana. Suviše magaraca, suviše volova, suviše dvokolica, suviše putujućih prodavaca, dokoličara, zakrčivalo je ulice i stvaralo prolaze. Svake godine je sastavljao uredbe koje su sve do jedne bile neupotrebljive i koje čak i nije dostavljao veziru. Zadovoljavao se da obećava poboljšanje u koje niko nije verovao. Povremene policijske racije koje su smirivale nezadovoljnike oslobađile bi ulicu u kojoj bi se po nekoliko dana zabranjivali duže zadržavanje, dosuđivali novčane kazne prekršiocima, a onda bi loše navike ponovo uzimale maha. Mantmoze je svadljivo odgovarao i prebacivao na pleća svojih počinjenih dužnost, a dobro se čuvao da im ne omogući otklanjanje teškoća, držeći se po strani od sukoba i gurajući u njih svoje saradnike, čuvao je svoj neokaljani ugled. Kad mu najaviše da je sudija Pazer u čekaonici, Mantmoze izađe iz kancelarije da ga pozdravi. Takvom pažnjom je često sticao naklonost ljudi. Sudijino mračno lice nije slutilo na dobro. Celog jutra imam pune ruke posla, ali sam spreman da vas primim. Mislim da je to neophodno. Izgledate uznemireni. I jesam. Mantmoze se počeša po čelu. On odvede sudiju u kancelariju iz koje izbaci svog sekretara. Tamo sede na prekrasnu stolicu sa bikovskom nogama. Videlo se da je napet. Pazer ostade da stoji. Slušam vas. Jedan poručnik dvokolica me je odveo kod Đuija, zvaničnog vojnog mumifikatora. Pokazao mi je mumiju čoveka koga tražim. Bivši čuvar svinge, on je dakle mrtav, bar su pokušali da me u to uvere. Šta hoćete da kažete? Pošto završni obred nije obavljen, odmotao sam gornji deo mumije pod nadzorom lekarke Neferete. Telo pripada mladiću od 20 godina, koji je bez sumnje smrtno ranjen strelom. Očigledno se ne radi o telu starog ratnika. Načelnik policije je izgledao prenaraženo. Ta priča je neverovatna. Šta više, nastavi hladnokrvno sudija. Dva vojnika su pokušala da bi zabrane pristup u radionicu za mumificiranje. Kad sam izašao, već su bili nestali. Kako se zove poručnik dvokolica? Ne znam. To je ozbiljan propust. Zar ne mislite da me je lagao? Mantmoze se nerado složi. Gde je Leš? Kod Đuija. Pod njegovim nadzorom. Napisao sam izveštaj sa svim pojedinostima. Zadržat će svedočenje lekarke Neferete, mumifikatora i mog policajca Kema. Mantmoze se namršti. Jeste li zadovoljni njime? On je uzoran službenik. Njegova prošlost mu ne služi na čast. Kemova pomoć mi je dragocena. Budite oprezni s njim. Vratimo se mumiji, hoćete li? Načelnik policije mrzeo situacije u kojima nije vodio igru. Moji ljudi će otići po nju, pa ćemo je pregledati. Treba otkriti ko je taj mladić. Treba također utvrditi da li ga je smrt zadesila u vojnom pohodu ili je nad njim izvršen zločin. Zločin? Valjda ne pomišljate na to. Što se mene tiče, ja nastavljam istragu. U kom pravcu? O tome ne smem da govorim. Zazirete od mene? Vaša pitanja su neumesna. Ja se osjećam izgubljeno, kao i vi, u toj zbrci. Zar ne bi trebalo da radimo u savršenoj slozi? Samostalnost pravde mi je draža. Od Mantmoze ovog besa tresli su se zidovi na svim prostorijama u policijskoj stanici. 50 visokih činovnika je bilo kažnjeno istog dana
i lišeno mnogih novčanih povlastica, prvi put otkako se nalazio na vrhu policijske hijerarhije, nije bio tačno obavešten. Zar jedna takva slabost nije osuđivala na propast njegovo carstvo? Neće dopustiti da ga sruše bez borbe. Nažalost, činilo se da je vojska kolovođa svih ovih spletki, a razlozi za to su bili nerazumljivi. Uplitanje u njihove poslove nosilo je opasnost kojoj je Montmoze neće izlagati. Ako je general Asher, koga su skorašnja odlikovanja činila nedodirljivim, bio mozak zavere, načelnik policije nikako nije mogao da izađe s njim na kraj. Pustiti malog sudiju da sprovodi svoju volju nosilo je brojne prednosti. On je to radio na svoju odgovornost, a zbog mladalačkog žara skoro da nije preduzeo nikakve predostrožnosti. Izlagao se opasnosti da nasilno otvori zabranjena vrata i poljulja zakone koje nije poznavao. Ako ga bude pratio u stopu, Montmoze će, držeći se u senci, izvući korist iz rezultata njegove istrage. Stoga treba da od njega napravi pravog saveznika, sve do dana kad mu više ne bude potreban. Ostajalo je pitanje koje ga je ljutilo. Čemu cela ta predstava? Njen tvorac je pocenio Pazera, uveren da će to čudno mesto, težak vazduh i nesnosno prisustvo smrti, sprečiti sudiju da se nagne nad mumiju i primorati ga da se izgubi odatle čim stavi pečat. Dobili su suprotan ishod. Sudija ne samo što nije izgubio zanimanje za taj slučaj, nego je shvatio njegovu ozbiljnost. Montmoze pokuša da se smiri. Nestanak jednog skromnog starog ratnika, postavljenog na počasnu dužnost, ipak nije mogao da poljulja državu. Bez sumnje se radilo o zločinu iz niskih pobuda, koji je počinio neki vojnik, a štitio ga je oficir s visokim činom, Asher ili neki od njegovih pomagača. Trebalo je tragati u tom pravcu.